praktikantkija i književnosti uopšte. Želimo vam dobrodošlicu u Univerzitetsku biblioteku Svetozar Marković, gde smo se okupili da zaokružimo jedan veliki projekat jednim izvanrednim zbornikom, ali bez previše laskanja i iskreno sasvim mogu to da kažem, zbornikom Handke u Srbiji, čiji je urednik Duško Bonković. Zbornik je objavljen 2020. godine, a izdavač je Udruženje književnih prevodilaca Srbije. Inače, da kažem i to što je vrlo važno, da je zbornik objavljen u okviru projekta Udruženja književnih prevodilaca Srbije Podrška izdavanju izabranih dela Petera Handkea i objavljivanje ove monografije kao i sve propratne aktivnosti tribinske koje su se vodile u brojnim institucijama kulture u Srbiji, čiji je urednik i moderator bio odlični Vladimir Jaković, takođe prevodilac, omogućeno Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, na čemu smo im eto zahvalni. Ovaj zbornik koji je pred nama ima za cilj, odnosno imao je, kao što će čitaoci da vide, da predstavi presek recepcije Handkeovog stvaralaštva u Srbiji i to je prvi put da jedna monografija se temeljno iscrpno ovim pitanjem bavi. Takođe, meni je žao što ovom prilikom ne mogu da iščitam sve autore ovog zbornika, niti makar kratko da naznačim šta je bila tema i čime su se oni pozabavili, a zaista mnogi su zavredili takvu pažnju, ali bih rekla da je bilo i germanista, i lingvista, i filologa, ali i ljudi iz kulture koji poštuju i znaju Handkeovo delo. Mene su prijatno i najviše iznenadili oni koji jesu književnici, ali koji su, recimo, vrlo dobro upoznati sa savremenim teorijama književnosti i izvrsno ih uklopili u tumačenje Handkeovog dela. Ja ću sada da predstavim naše današnje goste koji će progovoriti o ovom zborniku, ali isto tako ćemo se dotaći i nekih Handkeovih dela, jer verujem da bi Handke i to volao. On je pre svega uvek davao prednost čitanju, revolucionarnom čitanju, mnogo pre nego samom tumačenju. Zato pozdravljam Danicu Vukićević, pesnikinju. Dobar dan i dobrodošli u Univerzitetsku biblioteku Svetozar Marković. I nekako mislim na simboličnom nivou, kada bi Handke nekako sada mogao da pročita ovaj zbornik radova, da bi se najviše obradovao vašem tekstu. Upravo zbog toga što on protiv institucionalnog tumačenja i uopšte interpretacija svojih sobstvenih dela, ali i umetničkih dela uopšte. Književnik Igor Marović, čiji je rad takođe zastupljen u ovom zborniku, i sada vidim, a i po onome što je do sada pisano, a već je jedan tekst o ovome izašao, rad Igora Marovića se dosta visoko vrednuje, odnosno kažu da je izvanredan. Delimično se sa tim slažem i profesor dr. Aleksandar Jerkov, naš domaćin, direktor Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković, će eto u svojstvu objektivnog analitičara i profesora univerzitetskog, mada sa nezahvalne funkcije, jer Handke baš to ne voli, reći nešto... Baš mene ne voli, sa sve drugo može, baš mene ne voli. Eto, ne znamo još, da, dobro. Umena po običaju, odmah napravi frku, čak i ako to nije htelo. I to ćemo da vidimo. Pa, u Handke on tu, dakle, to mora biti tako dijalektično, a kakav će biti kraj, to još ne znamo. To je deo maža, znači. Pa ne znamo, ne znamo, iskreno je to, nije. E, dobro, pored ove male digresije, moje prvo pitanje će biti upućeno profesoru Jerkovu. I sad ja vas neću da pitam o fenomenu nesrazmjera između prisustva Handkea u javnosti pre 90-ih, nakon 90-ih, potpune zbrke koja je nastala u interpretaciji i njegove ličnosti i njegovog dela, nego ću naprosto da svedem pitanje na ono što je bilo u najavi, a to je ko je za vas danas Peter Handke, posebno imajući u vidu ovaj zbornik Handke u Srbiji. Naravno, kad kažem ko je Handke za vas kao profesora danas, mislim na Handke kao na metonimiju. Hvala na pitanju, ja malo pre se šalim, mislim, što sam to, da li bi pisac volio ili ne volio, da li bi volao ili ne bi volao. U svom slučaju, Handke jeste pobunjenik, u tom smislu reči čovjek koji je bio sklon da akademski život, akademski svet i akademski ustaljeni red, mir, vrstu težine koja sa njim ide na neki način poremeti, da ga izazove, donese neki ne. Sad, nije dobar kontekst, pa da čovjek kaže ima i drugih ljudi koji su pokušavali u tome da na neki način promene tu vrstu opuštene strukture. Ali ovaj zbornik dolazi u jednom lepom trenutku za nas, zato što u času njegovog objavljivanja sve ne valja.
gde god se osvrneš i što god pogledaš, toliko sve ne valja da više ne valja vazduh, ne smeš da dišeš. Ne valja i u ljudi, ne smeš da ih sretneš. Ne valja država, da li je ima uopšte. Ne valja uprava tom državom koja je tako kako jeste. Ne valja ništa. I onda sediš i misliš se da li ima negde nešto da valja da mogu za to da se uhvatim, da nekako prođem kroz ovaj trenutak iz svog i tuđih života. I onda dođe jedan zvonik za od koga ne čekuješ mnogo, jer nemojte sad ja budem neka lakirovka, to kod mene ne ide. Znači, prevodiocima svaka čast, oni su ambasadori prvog reda, bez njih ne može da se živi i sve najbolje što smo uopšte izrasli je izraslo na tom, tako kako nastaje. Što više, ako vas hoćete, jedan teoretičar književnosti kaže, ko nije upoznao svetsku književnost u svom jeziku? Šta smo svi prvo počeli da čitamo na pet drugih jezika? Na tome, svetska književnost je pojam stranca koji je domaći u sopstvenoj književnosti. To je pripada prevodiocima. Ali moje iskustvo sa prevodnicima je da onda uhvate tu veliku teoriju prevodiloštva koja je veoma značajna, ja je ne podcenjujem, ali koja u suštini, što bi se reklo, partikularna. I onda obuhvata civilnu svetinu zato što je sve rečeno nekom reči. Možeš da se baviš svakim problemom koji pripada ne samo kulturi, nego uopšte. Ali u teorijskom smislu reči ona je visoko partikularna i kad dosega svoje najviše vrhunac kao Benjamina ili tako nekog velikog lafa, tek počinje da deluje filozofično, a inače bude zapravo repetitivno. Onda nisam nekako očekivao da će sad udruženje književnih prevodilaca da onako ničim isprovocirano, blago rečeno, ali onako da bi jedan izuzetno kvalitetan zvonik kome nemaš ozbiljnih prigovora. Sad, gledajte, ovo je netom izašlo, mi smo to tek prošli. Ja nisam sad mogao da to mesec dana na miru čitam tekst po tekst i poučavam, proto je ovo jedna vrsta prvobitne aproksimacije. Ali moj prvi čitalački utisak, pošto sam pročitao zvonik u PDF-u, da smo dobili jednu prvorazrednu knjigu u susretu s jednim velikim kontroverznim čovekom. Nema razloga da se zapravo blesevi da Handke nije kontroverzan jer jeste. Ali s jednim velikim i kontroverznim čovekom mi treba da se susretnemo i on nama postavlja vrednija pitanja nego što su bili dosadašnji naši odgovori. Dakle, ovaj zbornik nam donosi jednu platformu za jedan takav dijalog, donosi nam jedan široki pogled na Handkevo delo, donosi nam izvanredno lepo obaveštenost o različitim pitanjima koje su važne i koje treba znati i donosi nam jedan trenutak konsolidacije i to nam donosi u jednom saodnosu između prevodilaca, stručnjaka i pisaca, tako da to je jedan unutrašnji živ dijalog koji zaista može da naiđe samo na odobravanje. Tako vas pitate šta je Handke u Srbiji danas, to je teško pitanje. Mislim, šta je Handke u Srbiji 90-ih, 2000-ih, evo sad 2020-ih već pred nama, to nije uvek isti Handke. Znači, jedan je Handke kad on dolazi kao neka vrsta odjeka jedne provokacije i kad između Gornjeg Milanovca, Beograda i Zagreba se distribuiraju njegove knjige i nalaze na neku vrstu pažnje, recimo reči misao jedna vrhunska biblioteka, kad neka knjiga izađe u biblioteci reči misao, jedno što sada kažete, niko nije čitao Handke. To je, mislim, isto tako kulturološki infantil. Nije Handke bio tako čitan kao što su možda bili neki drugi, da se o njemu stalno pričalo, ali kad nešto izađe u biblioteci reči misao, to je znak jedne kulturno određene percepcije da je to bestseller, da je to jeftina, džepna knjiga, da je to knjiga vrhunski odabranih naslova iz klasike i najboljih dela savremenih pisaca koje mogu da stanu uz tu klasiku. Mi smo tako znamo svi vrlo dobro da smo se dakle izdanje Gornjeg Milanovačka saplitali 20 godina da to skoro niko nije hteo da uzme tajnu sem titoar, a to nisi mogao da utrpiš ljudima u ruke da pročitaju, nije mnogo bolje ni Klio sa Don Juanom prošao, dakle nije to sad bila neka pomama za Handkeom i za njegovim čitanjem. To je jedan deo priče. Drugi deo priče je naravno kad počne 90-ih, kad jedno vidite čoveka koji drugim umom, drugim okom, drugom pameću, drugim impostacijom vidi šta se dešava kod nas. Nije to reč da on nama ide niz dlaku, kako se to kolokvijalno izrazi, ili ne povlađuje, to ni tačno, zgrubo rečeno. Nigde nije Handke napisao ništa da sam ja to pročitao, a da je time dao za pravo zbivanjima kao takvima. Ali je dao za pravo volji da se suočite s iskrenom događaja i bio nam jedna retka i dragocena uteha kao, ne znam, Pinter ili to još nekoliko svega takvih pisaca. Nije postupao kao neke druge koji su imali veći stepen popularnosti, kao recimo Ginter Grass, Česlav Miloš, Havel ili Mario Vargas Llosa. Koji su brzopleto i ne previše promišljeno, bez obzira što je veoma respektujem te pisce, našli za shodno da kažu po neku grubu reč, pa su se neki predomišljali Grass, pa nisam ja to baš znao, pa nije to baš tako, pa Llosa dotrčala kod nas,
dotrčao kod nas, ja sam u tome učestvovao kad je došao, da na neki način ispravi jedan deo slike koji se mogao stvoriti iz jednog domena njegovog dela. Ili ovih dana kad pogledate recimo kako reaguju veliki evropski filozofi i koji su ti isti filozofi reagovali na ratove 90-ih i obrukali se masom, gotovo izuzetno. U svemu tome Hanke je održao dakle, jednu vrstu perspektive i jednu vrstu ovako čvrstog stava i volje i izazovnosti i podneo što malo ko bi podneo zbog toga, a da to nije uradio da bi mi njemu nečeg uzvratili, mi to možemo da uradimo. Da bi uradio iz najčistijeg unutrašnjeg uviđenja i stava. Na tome Hanke za nas je jedna slika izvrsnosti. E sad ja bih bio veliki licimer kada bih rekao i ono što ja ne nalazim da je bilo nevo. Molim sa respektom, da se razumemo da to sad ne bude onako provincijalno, da neki beogradski profesor sad krenuo da nešto kaže. Ali ja i dalje ne vidim Hankeovo mesto pored Miloševića u trenutku sahrane i to me niko ne može dovoljno ubediti. Ja znam što je on tom prilikom rekao, pažljivo smo to pročitali, on je zaista bio vrlo obazriv što je izgovorio. Ali gledajte, to su simbolički činovi, znači u tom trenutku oko Miloševića stoji samo jedan deo, dakle političke kamarile jednog vremena i Handkea ja tu ne mogu da udanem u sav napor i trud razumevanja i koliko god on bio obazriv i onom što kaže, ne kaže on samo time što kaže, nego i to što je tu govori za sebe i taj deo, dakle njegove impostacije, njegovog položaja, ja ne nalazim da je bio neophodan i vrlo sam se obazrivo i lepo izrazio da ne bi ispalo kako sad ja hoću da podignem glas u nekom trenutku, ali svi smo se dobro razumeli. Dakle, taj aspekt njegovog delovanja ne svedoči o njegovoj nepogrešnosti. Hvala vam. Ja bih samo dodala sada, pošto ste završili sa ovim, odnosno zaokružili tu malu celinu ovim na kraju što ste rekli, podsjetila bih u stvari jedan od autora u ovom zborniku podsjeća na jun 96. godine, kada je predsjednik tadašnjeg austrijskog parlamenta Heinz Fischer zvao Handkea da pročita taj kontroverzni tekst Pravda za Srbiju na opšte zgražavanje poslanika koji su bojkotovali, tada su organizovani bili neki protesti ispred parlamenta koji mislim da u tom trenutku nije bio posvećen. Handke tada postaje figura srama, a parlamentarci misle da je zapravo su ovi koji su ga pozvali izgubili potpuno razum. Međutim, onda se desilo da je Helmut Kohl, kolega Fischerov, objašnjavao, dakle kao političar, ono što zaista jeste u samom jezgru umetnosti, a to je da je umetnost tu da provocira, umetnost tu jeste da preispitamo svoje stavove. Pa eto, ništa time nisam htjela da kažem, nego da budem postavim pitanje, ali hoću da... Dijaloga, dijaloga i dinamike. Da, dobro, hvala vam. Nije ovde bila sporna Pravda za Srbiju, ovde bio samo jedan gest, suvišno neposredno vezivanje, kontaktno vezivanje za jednu situaciju za jedan gest, znači Pravda za Srbiju nije ni sporna, nego vrhunski tekst. E pa to je bitno da podvučemo, da ne bi se čulo samo ovo, dobro. Da, nije Pravda za Srbiju, nije bio trenutak sahrane. Dobro, hvala. Evo, Igore, isto pitanje i za vas, tako smo svi, ali sad bih voljela da vi odgovorite iz perspektive šta je Handke za vas sada, pošto vas ovde jesmo zvali kao književnike i s tom namerom da date jedan, pa što da ne, i subjektivan, krajnji i ličan odnos prema ja bih se oglušio mogu svog prijatelja Duška Pomkovića, što mi je omogućio profesor Jerkov doticanjem i političkog aspekta Petra Handkea. I uopšte je, važno je napomenuti da je to bila molba Duška Pomkovića vezano i za tekstove, za zbornik, da se ne dotičemo previše, da ne preideologizujemo čitavu stvar. Naročito zato što je nedavno RTS objavio jedan zbornik svih radova Petera Handkea koji se tiču Jugoslavije, njenog raspada, ratova i kasnijih njegovih izjašnjavanja o tome. Ja bih, dakle, se dotakao ne samo ideologije vezane za Petera Handkea i toga ideologije u onom najužem smislu, jer svaki je upisno onakle ideološki, znači čak i ako je neka, recimo, plozna rečenica
ideološki na izgled nezainteresovana, ona ima neki upis. I to može sad da se tumači ovako. Ja bi se osvrnuo i na jednu histeriju u recepciji, histeriju koja vraća po meni najzaostalije sartrovske zaključke, koji su želeli da, kojima on kao vrlo uticajan čovek i pobednik Drugog svjetskog rata na neki način, koji je to znao da naplati, koji je doneo niz, po meni, najretrogradnijih zaključaka, koji su imali veoma široku primjenu, dolazili su do pokreta raznih, koji su ih uzimali kao, ne znam, svoje motore, jel, nastupa, a to je da je otprilike književnik sveden na savez čovečanstva, da je on probuđeni deo čovečanstva. Ja se kao neki skromni književnik osjećam kao probuđeni deo čovečanstva kada ustanem, to je obično u podne, nekad i u 10 ujutro, ali u svakom slučaju, šta to znači? Znači da, ako književnik mora da bude uzoran, ideološki, to znači da je Louis Ferdinand Selen loš prozni pisac, meni je to omiljeni prozni pisac. Da je Gottfried Benn loš pesnik, što je bio jednu godinu član Nacionalne socijalističke partije Rada, ne. Ili Ezra Pound. Znači, to je strahovito jedno svođenje, strahovito pokušaj svođenja književnosti, i to ne, a književnost je već svedena u društvu, kao marginalna oblast. Sve marginalnije. I sada treba još i neosartrovskim tim pristupom raznih društveno-političkih aktivista koji se predstavljaju kao pisci, literata raznih, ovdašnjih, iz regiona, pa i iz zapadne Evrope, što je rekao profesor Jerkov, sada treba da unutar književnosti književnost bude manje važna od onoga što autor zastupa u javnosti. To je poraz, ne samo, to bi bio poraz, ne samo književnosti, a to je već poraz uma. To je nedostatak elementarne logike. I, a da ne pominjem uopšte igre moći koje stoji iza toga i novce koji eventualno stoji iza toga, ja ne sumnjam da je neko ubeđen pogrešno po meni da to treba tako da bude. Znači, bez obzira na to što, znači, tekstovi u ovom zborniku se nisu ticali toga, ja smatram u stvari ideološko, kod pisca, sastavnim delom mogućeg predmeta biografske kritike. Pri čemu, biografska kritika koja se vratila, koja je bila pogrebena od toga poststrukturalizma, gde nije postojalo ništa izvan teksta praktično, jel? Ja mislim da ona može da posluži kao kontrolna instanca, nikako kao glavna u tumačenju dela. I sad, jedan zanimljiv zbornik, kome sam zaboravio naslov, se je pojavio u Kataloniji na katalonskom jeziku, uradila ga je Simona Škrabec, koja je napisala o Handkeu i Bernhardu kao basardima i zbog toga buntovnicima. To je zanimljiva biološka kritika, biološka, biografska, pardon, a i biološka, zašto da ne. Lapsus ukazuje uvek na istinu, gde i ona kao autorica se dičila bastardnim poreklom i tumačila otprilike njihovu potrebu, potrebu obojice. Bernhard na svu sreću je umro 1989. pa nije stigao da se odredi prema situaciji u bivšoj Jugoslaviji, kao što je Danilo Kiš imao ustavnu sreću, a ja nisam siguran kako bi se odredio pritom. Uopšte nisam siguran, znači čuli smo neke vrlo naivne ili tendenciozne teze u vezi s tim, ali nećemo sada dirati Danilo Kiša. Neka počne u miru, njegovo delo je ostalo, tako čitat ćemo. Međutim, da, Handke je zaista bio uvek buntovnik, počeo tog Princetonskog svog nastupa u 60-ih, gde je potpuno mimo plana, mimo dogovora, iskasapio, da kažem, kolokvijalno, trenutno nemačku književnost, zvao to nemačka, ne sebe smatrao nemačkom piscem, kao što je smatrao, ne austrijski, i Bernhard je bio član nemačkog pena. Znači, on je morao biti kontra, on je morao prosto, mi kad čitamo njegove tekstove, mi vidimo da kad on piše o bivšoj Jugoslaviji i to nakon rata u Bosni, što treba podsjetiti neki ljudi, sam nije odrađivao od 1991. 1996. nastaje ovaj Pravda za sve, njegovi tekstovi o raspadu Jugoslavije. Znači, on je morao biti u manjini, on je pretrpeo jako mnogo,
baš je bila ta rečenica kako su neki ljudi, eto, zbog svoje, izgubili Nobelovu nagradu, neki pisci vrhunski koji nisu, koji su bili ili društveno ravnodušni, ili su bili, znači, neangažovani, ili su bili angažovani na pogrešan način. Kao, na primer, Borges, koji je primio jednu književnu nagradu Pinočeva, diktatora. I ja sam osetio zračak nade kada je Handke dobio Nobelovu nagradu. Zato što je to vrednovanje književnosti. I utoliko su bile zabavnije te nemoćne kritike koje su u stvari jedno onako nesinhronizovanje, urlanje sa više uglova, mogli su barem dogovoriti ti ljudi pa da to zvuči kao neki pokušaj simfonije, ali ovako je bila kakofonija jedna opšta u kojoj kukumavče, uopšte ne pročitavši vjerovatno Handkevu prozu, Handkevu dramu, Handkeve drame, Handkevu poeziju, u svakoj od tih oblasti on je dao poetičke inovacije, o tome se radi. On omogućio da književnost napreduje i sada, to što je uradio sa Miloševićem, po meni je čak svinjareja, otvorno ću kažem, ali to ne može domani domete njegove književnosti koji su vrhunski i, s druge strane, da kažem da, kao što je rekao profesor Jerkov, jeste pravda za Srbiju vrhunski tekst, tu nema, to nije pamflet. To nije, kao što ni njegovi, to je vrlo, svaka je reč odvagana, odmerena i tako je sa većinom, nisam sve čitao, ali ovo što sam pročitao sve je bilo onako, ne mogu da složim sa stavovima, ali mogu da se složim s načinom iznošenja, to je najvažnije. Dobro, hvala. Pa dobro, jeste u osnovi odgovorili na moje pitanje. Nije bilo vaše... Ja ne znam i koje je bilo vaše pitanje. Vaše pa šteta onda, šta ste ga zaboravili. Ali, to je bilo jedno univerzalno pitanje i mislim da je odgovor bio... E pa dobro, posle ćemo da se razpravimo. E sad, evo, isto pitanje za Danicu. Ja verujem da se ona seća. Dobro, zanimljivo je. Ja ću da zaboravim onda vaše odgovore. A to da ne bi bilo dobro, ja kao slušam. Ali navod ga neće zaboraviti. Lijepo, to ćemo da vidimo sada kada budemo izvali ovo prste. Dakle, pitanje je bilo ko je za vas Handke lično, dakle kao čitaoca. Meni je bilo veliko uživanje da na kraju ovog zbornika, ako nisam ugrešila tako vaša, ja završava ovaj zbornik, i on je, da, kako bih rekla, poetsko, prozno, eseistički osvrt, baš duboko, intimno, čitalački, vezan za njegova dela. Kasnije ćemo da progovorimo možda i o Nesreći bez želje ili kako se već prevodi, zatim o velikom padu, o podnevu pisca, ali mi se dopao taj vaš ton i ritam i nekako je vrlo lepo završio ovaj zbornik. Pa dakle, hajte da čuje se audio sada, ono što ste zapravo i pisali, možete i u stihu. Ko je za vas Petar Handke? Kao što sam napisala, imala sam neki otpor prema njemu, nezavisno od kako su se stvari kretale. U smislu potpune politizacije i stvaranja njegovog imena kao nekog pop zvezde. Zapravo on ima status zvezde, kao što je Frida Jelina, ima tu raznih slučajeva. I njegov slučaj je specifičan do nekle, zato što je ono potpuno sve kontradiktorno i potpuno izmičeno. Sad, da li on uživa u tome što je on hteo da proizvede, to mi nikad nećemo znati, mislim da uopšte nije, da je stalo se tu suočavamo sa nekom vrstom nesporazuma. To je kao što su Rumuni u doba terora Čaušeskog obožavali Rokija, gledali su krivičnog filmova Rokiju i on im je bio izlazak iz strašne situacije u kojoj su živali. Onda su oni masovno trčali. Sad kad bi došao Sylvester Stallone, mislim da on to nikada ne bi mogao da shvati kao heroj koji je stvorio heroja. Tako da je ovde ima niz nesporazuma koje svakoga znači svojata, i na svoj način predstavlja, ne pitajući ga uopšte za... To jeste tragična sudbina zvezde tog tipa. Elfriede Jelinek takođe, izgleda da nešto ima neka kvaka sa Austrijancima. Da. Oni su Bernhard, on, Elfriede Jelinek, Ingeborg Bachmann... Ali ranije su oni pobunjenike, Kozila, Krausa... On je čist mainstream. Nije on pobunjenik, ja ne mislim da je on pobunjenik, niti mislim da je to bitno. Izvinite, ste ga nazvali anti-intelektualnim hipsterom? E, da. To mi je zanimljivo. On ima potpuno anti-intelektualni u svojom korpusu, u tom knjižavu, koji je ogroman.
ne verujem sad da svi mi baratamo sa poznavanjem. Ja sam sad i za ovu priliku čitala ono što nisam ranije. Mislim da je bio popularan govor o strahu penala. I to je bio prvi prozni, u stvari roman koji je objavljen. I mislim da su njega dosta ljudi čitali i da je otprilike to i ovdje imao zborniku, da kažemo nešto iz zbornika, zato što su tu germanisti i tu je reč isto baš o recepciji i tu zaista može da se vidi kako stvari teku i stalno postoji neka potpuni raspad u smislu kako se on tretirao, kao on je naš, mi ga razumemo, i njegovu književnu delu. Znači, neprestano, mislim da je zbornik zapravo zamišljen kao fokusiranje na njega kao pisca. Kao da zaboravimo da je on naš. I sad to pitanje ko je, čiji je, to su isto sve nizovi nesporazuma i on je potpuno instrumentalizovan. I svako ga instrumentalizuje kako mu odgovara, on tu je nemoćan, mislim, možda kažem, jao, nemojte da me instrumentalizujete, međutim, on učestvuje, kao što je bila blasfemija sa sahranom, njegov prisutno sahranje, to je zaista onako, u smislu, što bih rekao Igor, nazvao je grubom reči, ali ja mislim da je to... Kako se to čovjek da razume, jeste blasfemija, to je nešto potpuno onako idiotski, i mislim da su ga mnogi pisci koji bi ga donekle razumeli, podržali i kao nas i naša stvar. Šta je to naša stvar? To je prike, znači, između ta dva pola, ovih koji ga svojataju i vole i on je naš i ovi drugi koji kažu haha, on je jedan, kako da kažem, prorežimski, zapravo samim tim gestom odlaska na sahranu čoveka koji je nama zadao, nama, takođe i nama ovde, zadao mnogo ove, mnogo zla nam je donao, ne samo svetu. Znači, to se stalo zaboravljeno. Postoji isto jedan ogroman prostor percepcije koji niko ne računa i u tom javnom diskursu se samo vode te polemike polarizovano, čije ovo odricanje. I znači, svi su na dobitku. Bilo šta da kažete Handkeu, tu su. Znači, da ga kudite i da ga, pošto vam politički nekorektan, to je jasno. To je samo po sebi politička korektnost u ovom trenutku. Ali to je buntovnost, politička nekorektnost, u toj meri. Pa imamo slučaj takođe Pintera, koga niko ne spominje, koji je... Italijski pisac, ne? Isto, pa i... Ali postoje neke osobe u javnom... Pa nije sporedno, neki smatruju da je njegov dramski opus izuzetno značaj. Pa da, on je veliki pisac. On je veliki, da govorimo o dramskom. Recepcijski gledamo sporedno. A ne, ja kažem za Pintera, u nas, u svijetu, ne, i tekako. Kao on je nas branio, ali niko nije nešto ljut na ovoga, na njega niko nije ljut. Tako da jako je neobično cijela ta, i mislim da se on beskreno instrumentalizuje, i to se neće završiti, mislim, to je jasno. Sad bih pravi paralelu sa Elfriede Jelinek, kako, oni su zapravo teški pisci, ona nije laka za čitanje. Dobro, Bečkard je ovdje iz nekog razloga, ne znam zašto, znam da je to tvoja omiljena pisac. Ovo je veoma, veoma voljen. Nego sam ga uveo ovdje posle ovaj svetova i kad su svetovi, kad tu su Božena Počevska izdavačka kuća i sledeće izdanje je bilo Beethoven, Aleksandar Preš. Ima čuda njegov izjava Austrijancima, on je očigledno, znači ima austrijska kvaka, to je jasno, znači srednjoevropska, da oni imaju neki animozitet prema sobstvenom narodu. I zato to interesantno je da oni to javno ga iznose i kao politički stav i Elfriede Jelinek sa svojim isto veoma oštrim političkim stavom, ona je i žrtva maltretiranja desničara Hajdara i tako dalje. Znači oni imaju jasne političke stavove, što je sasvim u redu, kao javne ličnosti, kao osobe koje imaju neku moć da javno mi kažu. I sad, karakteristično za sve njih je ta neka drskost. I međutim, pitanje je da je on ponikao ovde, da li bi on smeo da bude na takav način politički korektan. On je izuzetno nagrađivan. Mojim? Da bude nekako. Pa, da li bi on, na primjer, u ovoj sredini, znači ta sredina protiv koje su oni kao pisci, to je zanimljivo. Znači, oni su ekstremno nagrađivani. Bernhard, Elfriede, pa evo i Handke. Handke? Nema značajne nagrade u svetu koju Handke nije dobio. Ne, tu postoji niz nekih paradoksa. Paradoksa, da. Ja mislim da je ovo strašno dobar, ta paradigma njegovog položaj pisca. Ponovo se aktualizuje položaj pisca. Znači, književnost nema nikakvu moć, bila je moć.
A da li? Izgubila je književnost, izgubila moć. On je ikona. Sad ovde mi pričamo o njemu, a znači želimo da se fokusira na njegovu književnost. To isto priča sa Frida i sa raznim nekim piscima koji su zvezde. Sama Ruždi, nažalost, postao zvezda na jedan strašan način, ali oni su svi uglavnom i ljudi čuju za njih. Da postoje zvezda, ali se ne izvinite, ali Orhan Pamuk je baš rekao tim dobrom, mada nije dobro, da Ruždi je niko od tih koji su ga na temisali, nisu, tako je. To je cijela priča. Pa da, on je težak pisac. Sve odjedno neko koji je tako težak, neprozivan pisac, sad pričamo o Hanakeu, težak u smislu nije to lako štivo. Mislim, njegove knjige su uglavnom male, nije slučajno što su male, neke su i veće, ali većina je tanka, da kažem, što je dobra stvar, ali te knjige, ljudi koji toliko pričaju, njemu sigurno nisu pročitali. To je taj paradoks. Sad, to nešto govori o javnom mnjenju i našem i uopšte o nekom širom kontekstu i ulozi pisca. To je isto taj astro, meni je ostalo to dalje, ne razumem tačno šta to sve znači, zato što mislim da je on jako zgodan da se instrumentalizuje. Eto, to je sva. Ima tu nesreću i sreću da je jako zgodan za instrumentalizaciju. Hvala vam i u ovom drugom delu razgovora ja se nadam i volela bih zapravo da ne samo da ispunimo želju Duška Bonkovića, meni zaista ništa nije rekao, ništa mi nije rekao, ali bih volela da govorimo, volela bih da govorimo, da, ili sreća koja nije se mogla bolje zamisliti, tako su tu varno stvari to znači. Da, neka otvorili neka pitanja koja nisu baš zatvorena. Dobro, ali bi u ovom drugom delu razgovora, ne bežeći uopšte i nemajući straha i otklon od političkih pitanja, naprotiv, je vrlo volim književnosti, ali bih voljela da podelite sa nama ono, Dobrodanica je jednim delom rekla, ali i u drugom ovom, da podelite sa nama ono čemu ste zapravo i pisali. Meni se to veoma dopalo. A sada bih se oslonila na ovo Danićine tvrdnje, usled za profesora Jerkova pitanje ili uopšte tezu, pa da je razradite i nastavite i na osnovu onih, recimo, tekstova koje ste uspeli iz zbornika da pogledate, ta nesrazmera između njegove pojave i pažnje koje je primio i statistika. Ovde jedan od radova, u jednom od radova koji se bave recepcijom, pominje se da autor ima 92 dela, objavljena. Stotinak zapravo sa što je ovo prevod. E sad, da, bez prevoda, to je tako, sa prevodima preko 100, jer je Handke jeli bio i prevodilac, kao što znamo. A videći ovaj tekst, rečeno je da je, i kad se sabere, jeli, trećina otprilike prevedena na srpski. I sada, kako biste vi to prokomentarisali u jednom kontekstu srpske kulture? Uopšte takav vid recepcije. I da li se na osnovu toga, s obzirom na to da je prošlo vrlo malo vremena, može dati nekakva analiza i viđenje, možete napraviti paralele sa nekim drugim piscima? Uopšte sad na katedri, recimo za germanistiku, kako će svojim studentima se predstaviti i tako dalje. Eto, prilike tako nekako. O samom zborniku, da kada se razumemo, ja sam napravio na malu ogradu na početku, zato što sam strahovito brzo pročitao zbornik. Čitao sam jedno veče, to je jedan mah na ekranu i uvek sam vrlo obazirio prema tome što pročitam na ekranu, ja sam sterenski čovjek, uvek strahu mi dati knjigu koja je 10 dana vremena, pa čite sa lopom u ruci i drugačiji kvalitet čitanja. Znači, prošao sam kod sela zbornik. Ovo je tekst o recepciji kolega iz Venice, to je odličan prilog, da je to kolega Petelja, nisam predan svega, to sam redan. Svaku pohvalu, evo dva autora sa jednim zadnjim stolom, ali ovdje se naredno interesantno tekste. Pre početka ovog razgovora sam rekao i ljudi da ne pisao jedno najboljih svojih teksta uopšte. Mislim, ja ga znam od studentskih i dečičkih dana i znam skoro sve što je životno napisao, prvo to mi je lako dati komplement. Prvorazredan tekst. A taj se napisano zapravo jedan literalni prilog. Isto susreta i traganja jednog istupljenja u rečenici i na granici i rečenice koje je dobrošeno do kraja, osjećaš gde bi tu pozvali literarni pravi prilog, to je odlična. Kažem, zbornik je stvarno neobičan, dakle, Jan Krasnik, koji je zbog Zlatka i zbog odnosa prema Antike, zbog da znamo. I druge stvari, to sve mora bude pomenuto. To je vrhunska stvar i neće niko pogrešiti, pretpostavite kako izgleda knjiga. Da,
Tako, zaboravili smo da popravimo Borice, Dragane. To je apsolutno remek delo. Ja sam stari izdavač, objavio sam, ne znam, 3000 knjiga u raznim izdavačkim kućama. I kad vam kažem da je ovo remek delo kako je napravljena ova korica, verujte mi, reći da to nije sad neka vrsta moje olake oduševljena. Dakle, prvo razredno, ova mrlja o H, o X precrtano, pa to je pogodak u srce stvari, ovo je skica i istovremeno živost njegovog pogleda i očiju. Prvo razredne korice, prvo razredne korice. To je svakako jedan događaj. Mi ne možemo pominjamo od politike, pričemu, naravno, mi možemo imati različite stanovište. Mislim, nekako mislim a priori da je Kantke možda politički nije u pravu, ali veliki pisac, pa zato je to sve u redu. A možda je Kantke politički u pravu, pa i veliki pisac koji je politički u pravu. U pravu da pred jednom voljom i s jednim htenjem da ne posustane pred tim šta mi vidimo očigledno. Mislim, meni je bio najproblematičniji taj njegov tekst o Milanoviću, nesrećnom sa televizije, i uvijek sam mislio, kako možeš čoveče u takvoj jednoj gnjidi, jednom pod čovek. Ja se izvinjam, ovo su teške reči, mogu bi čovjek da me tuži. Ne smije se tako govoriti, on je izašao iz zatvora. Ne, on je pod čovek, jel? Ne, on je izašao iz zatvora i ja ne želim nikako zla njemu i nikako se ne radujem zbog toga što jedini on bio u zatvoru zbog svega toga. Naprotiv, mislim, ako tako poslite, kao jednu selektivnu pravdu, da na kraju on bio u zatvoru, pa nije on bacio bombu na samoga sebe i cele priče, on je znao, pošto je izašao, pošto je on znao, onda je u redu što niko bacio bombu. Tu noć, kad je pala ta bomba, ja sam gledao studiju B koju to direktno prenosio, u jednom trenutku žena Mihajla Patića, naša Jela, koju svi znamo, mi smo zajedno studirali, znamo je celog života, najlepši čovjek na svetu, Jelena izlazi iz ruševine. Kako to izgleda? I kako se o tome misli? I gde je istina tog događaja da je neko smatra da je legitimno baciš bombe na novinare i da ubiješ ljude koji rade u tom trenutku i koja je Jelena, ni na kakav način nema veze sa Miloševićevim režimom, kao i oni nesrećnici koji su bili u toj cijeloj stvari. Znači, ne može to tako olako da se zaključe i onda posle svega toga imate ovog nesrećnika i bednika, izvinjam se opet što sam vrlo glup, ali on onda ode u zatvor i onda je sve u redu i kao mi više ne treba to ne raspravljamo, znamo mi ko je kriv, on je bio... I onda dolazi Handke i ja se pitam kako možeš da pišeš o takvoj jednoj ništari i šta možeš da raspravljaš, ali mi onda postaje jasnija njegova grandomanija Handkeova, gde ti preko tog malog čovjeka hoćeš da kažeš zašto ne postavljamo osnovna i velika pitanja, šta se tu stvarno desilo. Kada on kaže Mars napada, znači šta se dogodilo, počeo Treći svjetski rat, to su krupne reči koje nisu dovoljno odjeknule, koliko je zapravo trebalo da odjekne da se zamisli na tim da je jedna aglomeracija 18 najmoćnijih zemalja sveta bombardovala ovo. Ovo. Plus Crnogora. Kaže ova ispisateljica Ramdati Roy, čini mi se, za bombardovanje Afganistana, kaže they have disturbed dust. Toliko nema ništa. Ti pucaš bombe po tome, ta prašina se samo diže i u stvari se ništa ne desi. Ovde još gore, 18 najmoćnijih zemalja sveta napravilo svetu alijansu da bombarduju ovo, a vi znate što sam počeo rekao na početku reći, ovo imaš utisak kako bi slučajno nakinuo da bi se sve raspalo, a ne da bacaš bombi da treba 18 zemalja. Šta se to događa da takva moć treba da bude da bi se to utuklo i uništilo i zatrlo ako što se to dešava? To je stvar je mnogo složenija i malo smo se otišli u širinu i ja nipošto ne bih hteo da branim ispravnost svega što ovde stoji, što je urađeno naprotiv, ovde je doživljen jedan simbolički kolaps i mi smo izgubili simbolički kapital koji je građen tokom vekova. To je užas. Ali Handkeov glas o svemu tome i njegova pronicljivost moraju da nas sprenu, da se zamislimo nad tim problemima i da se zamislimo nad time šta on hoće postigne kad je u tako jednom bedniku, u tako jednom malom bednom službeniku jednog prokolog režima hoće da napiše tekst, ali ne da bi njega kao tako branio, nego da kaže ne završila se naša problematika na tome šta mi mislimo da je bio ovaj ili onaj, nego šta se tu stvar u epohalnom smislu reči dovoljilo. Evo, u epohalnom smislu reči Handke postavlja nekoliko zanimljivih pitanja. Vi ste ovde s razlogom pomenuli celu tu savremenu novosadsku književnost, koju mi manje više ne poznajemo. Ne znam što nismo čitali Jeline, koju sam ja htio da umijemo u platovo, zahvaljujući da je ovaj divni Ivan Biserlić, ili Bernharda. Bachman je bila gost u mom Tübingenu kad sam bio te zime, tako da sam slušao kao docentkinju na poet seminaru i pokušavao, kako znam malo nemački, da se probijem kroz sve to. To je vrhunska književnost, vrlo neugodna književnost i pitaš, čitaš, čovječe, šta je ovo, kad će nositi na miru.
Dakle, jedna vrlo složena momenta, mi ne poznajemo generalno uzer, ne mislim da smo mi nabavišni uopšte, ali ne poznajemo mi dovoljno dobro savremenu nemačku književnost i austrijsku literaturu unutar nje, da bismo mogli... Ali Elfride Jelinek, ni jedan izdavač u svetu ne prevodi u dovoljnoj meri, o tome je reč. Dakle, ona nije prevođena ni na drugim mestima, ali dobro, da sad, ajde da se suzimo, dobre, nećemo, da nemamo još mnogo vremena. Dobro, da se pisnice koji su nedavno prevođeni, recimo Krista Wolf, koja je prvorazredna spisateljica, vrhunski pisac, jedna od najboljih spisateljica druge polovine 20. veka. Ali, dakle, kad Hanke pokušamo da razložno uvidimo u tome, pri čemu, naravno, osim da Balzaka niko nema takav opus, Balzak je do 50. godine napisao 100 romana, možda i više od Handkea, ali to je opus koji nema šta sagledate. Onda kad gledate samo njegovu dramsku delu, njegovu odnos prema filmu, a bio sam sticao u komosti u Beču kad je u njihovom muzeju bila velika izložba, dakle, Handkea i teatar, pa sam onda iskoristio priliku da to pogledam nekako sistematski. Samo to da pokušate da sagledate, pa ne možete da izgledate kasnije. A ono što bi čak se usudio da pokuša da govori razmišljajući o književnosti i o njegovom književnom delu. Ti da budu vas prekine, samo da vas pitam, da li za vas on totalni autor? Jer Nikola Zubenica, na koga ste se pozvali, u tekstu je pozvao se na određenje Handkea, na jedno od, da, kao totalnog autora, zato što se ono probao u svim žanrovima, dakle, u dramskom stvaralaštvu, čak i u poeziji, pisao je romane, pripovesti, pa evo sad eseje, i kako bi njega sad, da uvedemo to? Teorija književnosti je tu vrstu pojma ne ističe i nije bitna. To je koliko pravite razliku između Crnjanskog koji je prilik i tako nešto i nekih drugih pisaca. To da li se autor ostvario u svim mogućim žanrovima ili nije, manje više relevantno bitno je da li je dosegao u nekom delu, ne u svim mnogim delima, ne samo u nekom delu dosegao apsolutni vrh svetske književnosti i sve ostalo je relevantno. To su sreće književnost nije stvar produkcije, nego dosezanje. Kad si, kako, čime je dosegao to vrh i relevantno, jednom kad si ga dosegao, da li imaš 10 vrhunskih knjiga ili imaš jednu pesmu koju niko ne može da zaboravi, to književnost ne pravi razliku između te dve stvari. U ovom slučaju si klasik svetske književnosti. Da li će Handke biti klasik svetske književnosti, to verujte, uz obzir na to što ja nisam čovjek koji se nekako stidi i ustrže kako mislite da ja na to pitanje govorim, znam. Dakle, to je stvar koja je u vazduhu, koja se razmišlja, znaćemo za 10-20 godina. Ali mogu da se zamislim nad problemima koji iz njegovog dela izlaze i koji su nam zanimljivi. Htio sam da opišem ova tri pisca zato što su to vrlo različite narativne sintakse, različite rečenice, različite govore. Dakle, Bernhardov da je sintaksički minimalizam, kad uporedite sa ovom, dakle, polifrazom i hipotaksičnom rečenicom Handkeovom, zbog koja ja to na nemačkom ne mogu više da pročitam, pošto onda izgubim niti, ne mogu više da razumem što tačno kaže. To je prosto dva potpuno različite izraze, dva potpuno različite, dakle, saznanja. A pritom, kod Handkea takođe postoji jedna vrsta redukcije koju imate sistematski sprovod. Dakle, jedna vrsta analitičke redukcije gde imate jednu vrstu intelektualnog subjekta sa jakim modernističkim aspiracijama na to da zna sve o svakoj stvari i u samom sebi i oko njega. I onda sa takvom vrstom volje on počne da pravi jednu takvu redukciju, redukciju, redukciju i ti bi sad očekivao da dođe do toga što stalno osjećaš kao neku neizgovorljivost. Stalno bi kod Handkea hteo da dođeš do nečega što ne može uopšte da se kaže, oko čega se on kreće, a onda vidiš to fantastično bogatstvo sintaksičkih verzija i ljudi koji znaju mnogo bolje nemačke od mene i skreću pažnju na to da kao upravo vrednost rada u jeziku kod Handkea nadoknađuje sve ove aspekte. Recimo, ako gledaš ovu knjigu koja sam izašla, koja mi je zanimljiva, koju sam, dakle, nosio ponovno čitao, jer to što sam pročitao na nemačkom takođe bi bilo nedovoljno kvalitetno. Prosto ne razumem dovoljno na nemačkom. Ali knjigu sam kupio u martu u Beču kad je izašla. I obradovao je se na čudan način. I bio je čudan trenutak preko puta, dakle, Stefan's doma ima jedna mala biblioteka u podrumu i sad tu nađeš prvo izdanje ove Pravde za Srbiju koje mi je raspravljeno u ovom. Prvo izdanje, dakle, u sred Beča, dakle, na nemačkom jeziku, za 5 evra na rasprodaj, stoji 20 primjeraka, ne jedan antikvar, nego i 20 primjeraka stoji na gomili. Toliko Austrijanci neće to ni da pročitaju, čak i kad Handke to napiše. I pored nje je ova nova knjiga, je li Cvajte Švet, i onda kupi knjigu i pokušam da je čitam, koliko znam i umem i borim se sa njom i naravno ne razumem dovoljno dobro. Sad kad je ona na srpskom i sad kad je mogu da uporedim, pa mogu da se sa njom probijem, i dođeš do dve, tri, četiri stvari. Prvo je na samom početku, to sam malo pre studentima, imao sam jedan čas pre ovoga, pa sam poneo da im pročitam. Gledajte ovu rečenicu. To što bi me uvijek dotaklo, bila su pre imena mesta,
pa su tek u dodatku osvanule nejasne slike, u najboljem slučaju slike nekog uspona, padine ceste, poljskog puta ili u izuzetnom slučaju mosta bez ograde, iznad potoka, pa neke izbušene table za pikadu u budžaku gostione. Da, često su imena tih mesta, po pravilu više složne reči, nosile u sebi vizualnu snagu i obris jači od onih nebuloznih Bildhefea ili slikovnih dodataka. Circle City na Aljasci, Mionica, Arhaja Nemeja, Navol Moralne Dela Malta, to mi vi ispravite, Korminski Brača, Pitlohori, Gornji Milanova. Naježiš se u tom trenutku, naravno to pokazuje svu našu nemoć, to što se naježiš, jer nas nema nigde, ne možeš nigde da nas nađeš, kao da ne postojimo, i onda jedan veliki pisac ti ostavi jednu mrvu na stolu i ti doživiš trenutak kao kad čitaš Tolstoja i onda on hoće da ode u Srbiju, tačka. I ti si prosto jedna veličina progovori sebe. Fascinantno, na drugom mestu ostavi tekst na francuskom i ostavi tekst na srpskom u nemačkom izvorku. I ti pomisliš, to je ono što je trebalo da se događa, da budemo deo velikog sveta, da opstanemo u njemu na veliki način. Ali pošto sam ja, dakle, profa i pošto sam ja, naravno, profesionalni gnjavator, zbog toga vi mislite da ću ja sad da budem sasvim nežan, pa neću. Nisam imao vremena, jer sam ovo, kažem, sinoć čitao, ali sad ću da potražim. Što ti kaže Hankine, kralj 113. Kaže, kralj Luj, ne 14. a pogotovo ne 15. nego onaj znatno raniji Luj, kralj Krstaš, nošio je skoro uvek sivo-zeleni plašt, neupadljiv od plašteva najpočinjenijih paževa, a na glavi je imao, ako je uopšte nešto nosio, neku štoflanu kapu neodređene boje, koja mu se nije razlikovala od kose, ali je ta kapa od koje je tog mladog Luja 11. tako često bolila glava, bila vunena, a naštrikala ju je njegova tako voljena Margareta od Navare. E, ali mislim, malo se Hanke izgleda zbunio. Što si... To što je Margareta od Navare bila udata za Andrija drugog. A to što ne kaže taj... da je kapa bila od štofa pa onda od vune? Kapa od štofa bila na glavi, dakle, Luja 13. Dakle, on je čuven po toj svojoj kapici koju je nosio iz valjenog štofa. Ona je nosunja, onako sa nekom kačketom i svega toga. I sad, naravno, ovo je za nekog istoričara i za nekog ko hoće time da se bavi, tek pročeprka, ali hoću da kažem, dakle, evo vam, dakle, primjera, dakle, gde su kontraprimjeri, dakle, gde velika kultura koju on fenomenalno poznaje, nemojte, molim vas da bude, da se ja sad pravim, važno se nadmećam se Hankem upoznavanju francuskih književnosti ili nešto drugo, ne pada mi na pamet. Nego sa svom skromnošću, slučajno, pošto je to jedna od tako atrapa koje mene nekad umeju da zanimaju, Margareta Navarska nije u toj priči na takav način bila, koliko znam, možda grešim, ispravit će me neko ko to se razume, ali vidite kako, znači, ovde imamo dve različite kulture, Francuska koja normalno da se provlači kroz sve, koja sve vreme tu i njegova rasprava o Porvaju prvorazredna. O jensenistima, o dijalogu sa Paskalom, dijalogu sa Rasinom, pa to je prosto non plus ultra, kad smo čitali Goldmana i njegovu raspravu o jensenizmu pre 30 godina, bili mladi ljudi i obrazovali se svemu tome i učili šta znači zapravo stanje francuskog jezika, dakle u toj vrsti pažnje koju velika monarhija obraća na sve, to su elementi koji su sastavni deo našeg ukupnog znanja. I onda je nama prirodno da je Francuska tu, a kad dođe tračak Srbije koji se to probije, onda mi doživimo naš speed i naše zadovoljstvo i hvala Hankiju na tom tračku Srbije i hvala njemu takođe na prilici da shvatimo koliko smo mali na temelju tog tračka. Ali to njegu... se sasvim dobro uklapa i u interesovanje za njegove junake koji su statisti. Dakle, on se ne bavi ni herojima, ni outsiderima. Nije to outsider, njegov tipičan junak, kako se to lepo može reći, da, nego onaj koji nikome ne treba. Tako da, ako tako gledamo i čitamo njegova dela, pa čak nije ni to. Ja mislim da čak prevazilazi tu kategoriju. E sad, u ovom kraćem drugom delu, pa da budemo koncizniji, da bih mogla po dva pitanja da vam postavim, da se tiču dela, samo kao uvod bih podsjetila na popodne pisca. Danica je se pozabavila malo u svom eseju u vezi sa tim i zašto je taj esej bitan, na koji su ukazali Žarko Radaković, prevodilac Hankeov, koji takođe ima svoj prilog u ovom zborniku, da je čitanje, i pozvala bih sve da čitaju, kao otpor, kao da otporaše i da zaista možemo možda da vratimo čitanje kao predrevolucionarni događaj, kako Hanke to naziva, da čitamo mimo institucionalnih ograničavanja pogleda,
i da, eto, to bude predrevolucionarna delatnost, jer Handke kada piše, on ima u vidu takvo čitanje, jer on baš tako piše. E sad, u taj uvod ja želim da vas pitam, Igora i Danicu, u vezi sa njegovim junacima. Kroz tekstove, ako je Žarko Radaković bio najpominjaniji ime u ovom zborniku, onda je po meni Nesreća bez želja bila najpominjanije Handkeovo delo i ukoliko je bilo priloga, Igor Marović je napisao prilog o tome, bilo je reči o prilogu, ali sa prevodilačke tačke gledišta, čini mi se da nije bilo Rada koji nije pomenuo Nesreću bez želja i nije se o nju, na nju osvrnuo. Pa eto simbolično, hajde da se pozabavimo junacima, tim statistima. Jan Krasni je baš rekao da Handke ne opisuje ni heroje, ni antiheroje, nego prezrene koji ne mogu da dobiju nikakvu. Simbolično. Da, i sada da vi prosto to, eto, ako možete, podelite se nama, vaše intimno, najintimnije druženje, mada ovaj format to baš i ne dozvoljava, sa Nesrećom bez želja. Dobro, ja ću imati jedan uvod u kome ću pokušati da se sintetizujem nešto. Samo moramo da budemo sad jer nemamo još mnogo, nažalost, vremena. Potrošili ste vreme na politiku u Handke. Pa nije to potrošeno vreme, je bilo neophodno pričati o tome. On je buntovnik bez sumnje. On je propatio muke prokletih tokom 90-ih. Znači, on u Parizu je dolazio vrlo namrgođeno, očekujući bilo kom trenutku provokaciju. To je drugo. Čak Bernhard, koji je dramski pisac i koga su gađali i čiji su predstavu sprečavali da se igra tri heroja, čak je on. Znači, ipak mi znamo Handkea pre svega, nažalost pre svega po filmovima, pre svega. Recepcija, Ja to nisam sigurno zaista da ga smatram u filmu. Nažalost, zato što je on sebe dao više u romanima, a ovde učestvo u serijima, ili rađeno, ili povedete se na radi sebe. Samo vedete sa scenarijom što je radio. Govorimo o recepciji, znači brkamo supstanciju i recepciju i percepciju, koja je uvijek netakcija. Znači, prosto to ne možemo izgubiti iz vida. On šta je radio, on nije hteo da bude zvezda. Da li je John Lydon, Johnny Rotten i Sex Pistols, da li je on mainstream ili alternativa? Ako on nije pobunjenik, niko nije pobunjenik. Ako Handke nije pobunjenik, niko nije pobunjenik. Bernhard je takođe, ali on je živeo dok je postao Jugoslavije, on je takođe unosio zračke Jugoslavije. E sad, nažalost, tu je Opatija, tu je Dubrovnik, tu je Perast. Baš Perast. Ne, pa ništa to ne smeta. Ne, kažem, baš Perast. Smeta to ništa što nema Srbije. To je žao, ali tada je postao Jugoslavije. To je bilo na neki način zajedničko, jel? Nasljeđe i eto da, eto već ako pominjemo Berkovića. Ajde, evo, ovako o likovima, ja mislim da je izvanredan tekst. Kako ona propada, to me zanima. Da, i šta je užas, i šta je razlika? Ja moram pokonati izvanredan tekst Jana Krasnoga. Izvredan tek zaista od Daisy Tevosti Petera Handkea, on se bavi tim recimo. Zatim moram da pokvalim i da ispravim, znači nije Nikola, nego Nikolina Zobenica. E, izvinjam se. Da, ja sam rekao. Niste mi, dobro. Jer ko imate križu savjesti kao Jozef Kao, napred malo. Ne znam zašto. Dobro, ajde. Kao i svi ljudi hrišćani, da, dobro. Dobro, Tamar je preuzeo krivicu na sebe kao svaki vrli hrišćan. Ja neću da kažem da sam ja pogrešao. Ali ajde, imamo jako malo vremena, dajte to da kažete, pokušajte da povučete nas u to delo. Eto, to hoću, ako može. Užas poznina. Da. Zato što vam je stvarno dobar esej. Znači šta, znači, pisanje o majici. U taj lik, pokušajte da nas učite u taj lik, šta je užas, šta je praznina, kako propada? Njen život je praznina zato što ona živi u patrijarhalnoj sredini koja poništava individu. To Handke čak eksplicitno kaže, a osim što on ne samo da kaže, nego i prikaže, što je teže. On prikazuje njen raspad sistemski neobičajno hladnim pristupom. To je pisanje o majici, to je pisanje gde on kaže najgore stvari o majici voleći. Znači, voleći majku, da ne kažem Handke svoju, verovatno, nego taj pripovedač, taj lik, svoju majku, naravno. To kroz najgore da kaže, da osetite emocije, osjećate i... Onda, ne brisanje od Bernharda, koji je jedna od mislim,
Da, to je prilog brisanju pojma majke kao svete žene koje se ovaj, može pisati jedino poštujući taj jedan deo tabua. Ovo je detabuizovanje majke kroz ljubav, što znači teške reči. Sada to detabuiziranje majke i rušenje tog, to formalnog svete, naravno, da bi se došlo do iskrenog znači, emocije znači, majke. Stranac, Merceau je optužen u stvari zato što ga baš briga za majčinu smrt, ne zato što je ubio Arapina. To možete da vidite da sudija to potencira, da je to ono što donosi prevodnje. Tako, eksplicitno dva puta kažu. Znači, čak i taj pristup majci bio benigan u tom kritičkom smislu u odnosu na Hanke. I onda, recimo, a koja je mera naše kulture? Ono što je Danica pomenula, da li je ovde bi on mogao tako? Pa naravno da ne bi. Pa naravno da ne bi. Austrijska kultura je imala kaosa, imala je muzila, ima čitav jedan dijahronijski niz poštovanja i onih autora koji pljuju na nju, ruku koja je hrani, Bernhard koji je od svakog prijema državne bilo koje nagrade napravio spektakl, eksplicitno se negativno obraćajući prema državi, to je strahovita prosvećenost. A nisam siguran, znate, to ima veze i sa bivstvovanjem Austrije u toj monarhiji koja je možda do sada najsavršeniji oblik udruživanja zemalja i sad da ne bismo ulazili u neke ovaj, a mi ovdje imamo kao za sada, kao vrhovne mogućnosti dekonstrukcije figure majke Mamac od Albaharija. Ali, znate, to je, ne govorim sad o književnom kvalitetu, da to pustimo na stranu, ali taj pristup jeste u stvari ipak jedna razbažena kafa u odnosu na ovo. I to koliko godine posle. Recite mi još jasno, pošto posle imamo samo vremena da Danica zaokruži ovaj program, govorili ste i o smrti, pa ste citirali, čini mi se, u tekstu smrti je vrlo dobra stvar i, kako kažem, vrlo dobro kada pominje. Da, to je taj trenutak katarze koji je objašnjiv. Ajde da pobjasnite vam. To je onaj moment kada se odjedno se menja čitava perspektiva i kada dolaze pozitivne reči posle objave njene smrti, definitivno. To je neverovatan rizik jedan, spisateljski. To ne može da se napravi konstrukcijski. Usuđujem se da tvrdim da Hanke nije rekao, a sada bi dobro bilo na ovom mestu uvjeti katarzu i napisati vrlo dobro, i to tri puta. To je prosto rizik pisca koji nije ni svestan da rizikuje u tom trenutku, on to posle može da osjeti. To je sjajno, meni se to ostaje vrlo dobro kao... To je da. Onaj trenutak kada se, što kaže profesor Jerkov, naježi čitavac i prosto to je ta moć književnosti. I to je ta moć književnosti koja je jedina oblast koja ima tu moć. Jer ako film donese tu moć, to je kroz sliku i deo zamišljaja otpada, jer je on već postignut preko prikaza lika. To je onaj ključni trenutak ovog romana i to je iskupljenje ovog romana u tom smislu odnosa prema majici. To je glavno iskupljenje, a ima i pobočnih, možemo sada da pričamo o tome ako imamo vremena, nemamo vremena, prema tome rekao sam šta se ima. E pa sad ste se iskupljili, a ja sam bila čekite dok nisam dala reći. Sramoćne unutra, nema tu da isti dali reći, ja da ono što ste se sveli. Nisam se smeo, nego prvo da se razumeli smo mi nekako usred histerije vremena, kada su vi ste ovde moji gosti, na to niko nas neće izbaciti i znači kada te završimo razgovor na nekako prirodan način kako se on bude završen. Znači nije. Gradska biblioteka, dakle, vaš domaćin je radosna da smo mi ovde ovaj razgovor vodili, nema potrebe da trčimo. I drugo, mi smo ovde u našoj Austrijani, biblioteci austrijskih književnosti, koji mi Ministarstvo spoljnih poslova Austrije podržava i koja ima jedan zavredno lep repertoar knjiga, napravo jedan mali dokumentacijni centar za Hanke. Nismo ga udarili na velike zvone da ispadne da hoćemo da iskoristimo tu slavu, nego tako tiho na svoj način i za njega, i za Elfride Jelinek, i za Bernhard, i hoćemo da prosto u Austrijani napravimo jedno mesto gde ćete sve knjige koje postoje, ne samo na srpskom, nego i na nemačkom, pa i na nekom drugom prevodu, moći da pronađete. Nismo daleko napredovali, imamo malo sredstava, ali radimo na to. I lepo je da ovaj razgovor ovako povedemo, a uzgredno je rečeno, dakle, nije tu slučajno Igor napisao tako dobar tekst o ovoj baš nesreći bez želje, on je na neki način bio pozvan na
tu stvar i to je jedna dubina. Kad čovjek pisac oseti dubinu problema i u sebi i u sobstvenim generacijama. Ovo je drugi mač koji sam ja pominjao, pa sam zato i mislio ću biti razgovor, je odgovor na tu knjigu. Dakle, on je odgovor na tu uvredu od koje umire njegova majka i jedna sistematska, analitička povest o tome šta se tu desilo i da li je njegova majka asocirana uz znači, fašističko okruženje i kako je bila proganjena u ideji svega toga. Tako da je jedna strašna knjiga kojom se on baš tako, dakle, pozivajući se na Evanđelje Luke, ovaj, osvrće na tu stvar. I sam tako da još imam jedno još malo zaduženje i pohvališ još jedan put to što je Brod uradio. Prosto za svoje delo i za susret sa Hankinom i sa Brod Rijot iznenađen da damo, ne znam reći, Danici da na miru bez žurbe zaokruži ono što je, dakle, viđenje jer je njena posljednja reč u zborniku, pa tako treba da bude. Da, pa vi ste čitali, odnosno osvrnuli se u vašem tekstu na više dela. I mene zanima sada da replicirate Igoru, jer ako imate potrebu, pa da se osvrnete. Pa dobro, elementi humora su sastavni deo vaše poetike, pa ćemo to tako razumeti ovaj u tekstu. Ali ja volim nestašne govornike, iako sad ova reč isto za vas komična. Pa, treba da bude, ne? Dobro, pa sve je komično. Da, malo da. I Hanke se smejao na kraju. Čak i sve je komično, da ćemo pravo, ali dobro, nećemo sad. E, dakle, nesreća bez želja, pisali ste o tome i da li imate potrebu da dopunite ovo tumačenje koje je Igor sada dao? Pa volim da kažem neko svoje. Neko svoje jeste i možete da se osvrnete na kraju, volala bih, za kraj ili za početak jednog čitanja, na veliki pad. Šta je cilj i šta je pad? Pa hajde. Sad ću prosto kažem prvo za veliki pad. Pošto sad ovaj, ujutru kada cedim limun i kada mi je ovaj, sklizne koštica ovaj, limuna, semenka, ovaj, ja sam rekla sebi, za ovaj će svaka ovaj, ta semenka limuna koja sklizne negde ostati, kao što će za ovaj iz raznih velikih romana ostala me Madlen od Prusta i razni predmeti tog tipa. I meni je čarobno kod njega to što on ima taj kontakt sa najsitnijim to šivenje, ja sam to i odradila. Šivenje, ta semenka, limuna, tako to predmeti, priroda. A što se tiče likova, to je bilo prvo pitanje. Oni nisu klasični likovi na kakve smo navikli, recimo. Međutim, uvek se, on je čovjek koji se bavi pisanjem. To su knjige o pisanju, o procesu pisanja, te knjige. Znači, ima tu trostruku autorefleksivnost i on je opsednut pisanjem, on je pisac pisanja također. Svaki pisac se bavi pisanjem. Mada se mnogi ne pitaju zašto pišem i zašto sam ovo pisao. Za njega ne znam kako se to je stvari. Ova nesreća bez želje ili užas praznine, ovaj, to je savršeno literarno delo svoje jednostavnosti i izgusnutosti. Ono ima, zato što se bavi sudbinom jedne osobe, znači on iskuplja zapravo njen život. Tako da mi pisanjem iskupljamo i tuđe živote, mislim da je on zapravo tim i opaskama o tome kako je ona percipirala književnost kad je počela da čita uopšte. Zapravo ona je osoba koja je imala potencijal i mislim da pisci imaju veliki dar da otkriju potencijal. Znači, kada izmišljaju ili sklapaju likove, oni su najčešće sastavljeni od nekoliko osoba koje ta osoba kao pisac poznaje ili se služi, ne znam, modelom. Ona je ovde, on je bukvalno ispričao njen život u njeno ime. Znači, ona je nema bila ceo život i ona je ta, na njeno samoubistvo je zapravo taj, kako kažem, herojski čin, napravo njena svest, više ne može da živi, zapravo što je ona sve vreme i osjećala da njen život nije onako kako treba da bude. Ona žela da se školuje, ko zna kako je imala sve dare. I inače, kada mi razmišljamo o svetu potencija, znači sve je u potenciji, pisac se time bavi, tim potencija, potencijalnim sudbinama, znači uhvati i u ovom slučaju on je zapravo ispričao njenu priču umesto nje, on je spasio njen život, koji zapravo možda se kaže kao, pa to je jedan mali život, mali ljudi, takozvani mali ljudi kojima se pisci bave. On ima jednu vrlo dominantnu i superiornu poziciju, ja ne mislim da je on, pošto on se bavi marginom, mi smo negde, Žarko Radović ima tu spominje njegov odspred Balkanu.
mi smo onaj drugi, mi smo orijent, mi smo njemu egzotični, mi, to, ne znam koji mi, ali neki mi, tako da smo mi onaj drugi kojim se on bavi zato što smo mi egzotični. I mi smo ostali egzotični. Naprimjer, ja pratim istoriju Kurda, veoma sam zainteresovana za priču o Kurdima. I sad ja bih voljela, na primjer, da imam neku slavu ili moć, ja bih otišla i obišla bih svoje Kurde, da vidiš šta se s njima dešava. Postoje mnoge tačke na svetu gde se dešavaju zločini, užasi i razne stvari, većeg ili manjeg intenziteta, svejedno, svako ubistvo, femicid, sve što se dešava danas, loše i nasilje, zaslužuje da mu se pokloni pažnja. Zaslužuje. I sad, u jednom trenutku to postane fokus. Neko razmišlja šta se dešava na Haiti? Ne. Mi znamo šta se dešava. Ne, nemam pojma. Nemam pojma. Žižik, ne prestaje da govorim. Evo, ja isto, ja što razmišljam o Haiti, u šok, ne, moram se da pronađem ustav Haitija i da vidim taj član. Evo, ja se isto bavim Haitijima, nemam pojma da se Žižik bavim. Sve jedno, znači postoji jako mnogo mesta, imamo slučaj Palestinaca i Izraelaca, tako strašno sukoba. Sad, kako ćemo tu stranu da zauzmemo, šta ćemo s tim? Nije mi jedan veoma čudan doživljaj, recimo, ali nije bitno sad. Znači, njegovi junaci nisu klasični junaci, one jeste junakinja. Zvijete, ali to što ste sad rekli, recimo u političkom pitanju, što ste pomenuli Haiti, tako moram sad da se informišem. Kurde su moja tema, Kurde su moja tema. Da, jeste što je to Handkeov pogled, jer čitanjem on se prenosi kao zaraza i onda prirodno su ta politička zanimanja za te druge statiste, čak i u vidu zemalja. E, to je sve pitanje. Evo imamo Pucija, na primjer, koji je napisao knjigu Sramota. Da isto ima trostruko, ko koga tu siluje apartheid, priča o apartheidu, a ko su zločinici, ko su nasilnici. Jeste, to je vrlo složeno. I jako su to složene stvari, međutim ljudi imaju potrebu da je pojednostave i da ima to kao tabor i navijači. Javni diskurs nekako sve banalizuje, to je problem. I sve što, onda dozvoljava su, ajde da vidimo pad. Šta je pad? Pad sam pokušala da čitam i nešto mi nije išao. Rekla sam, ha, kako dosadna knjiga i ostavila sam je. A onda poslije, kada je Duško mi predložio to da napišem neki tekst, da sam ja onako kao štreberski, koji ja sam onda počitam tu knjigu, onda sam se ja strašno unela. I onda se muči, znači mučili ste drugi put? Ne, prvi put mi je ostavila, neću se mučim ja kad slobodno čitam ono što mi se sviđa. I onda kada sam je pročitala, otprilike imam neko predstavu šta je on tu hteo, čime se bavi, pozornicama. On se bavi pozornica javnosti, znači šta se dešava, nisu slučajno kako se on kreće. Stalno je glumac i da primi nagradu i to ima više od predsjednika. Žena je žena, ali kao znaš šta je pad, da se volika pada. Za mene je taj pad neka tražnje ove koštice limone koja je nestala. Mislim, on ne doživio to nikakav pad zapravo. On zapravo putuje kroz sebe, on se stalno menja pišući knjige. To je zapravo poenta sa pisanjem. Ako se ne promeniš, bilo šta napišeš, kao da ništa nisi uradio. Tako da se to i materializuje. Mislim da čitaoci osjećaju da li se čovjek menja. Tako da ovo što sam rekla za anti-intelektualnog hipstera, to je to njegova, on ima veoma superiornu i udobnu poziciju. Osobe koja se kreće, koja putuje, koja živi ovde, koja ima odabranu domovinu. Što je sve nezamislivo, meni je apsolutno nezamislivo iz neke perspektive imaginarnog Balkana. Mi smo imaginarni Balkan i mi smo srce tog imaginarnog Balkana. Sad to ima jako mnogo, to je jako složena priča, ali recimo on kao pisac trebalo bi da se čitaju te knjige. Meni je divna Lako za Tukidida. To je zapravo s tim medaljonima, to je jako, mislim, u nekom umetničkom smislu to je jedno od boljih, od onih što sam ja pročitala, recimo. To je jedna veoma suptilna, ali isto je mešana tog nekog, ima istoriografskog, ima odgovora. Austrijanci zaista stalno daju neki odgovor na račun prošlosti. To je za svaku pohvalu. Znači, bave se time. Ima tu jedan pasaž gde ono... Znači, ipak takvi misli su na tako konzervativno u suštini jednom društvu ili moguće. Ja ne znam koji bi to društvo kao što je ideje ili neko... Kada oni njih mogu da ih handluju, što se kaže. Da, nije konzervativno. Ja ne mislim, zato što je... Ako oni njih... Pa oni su i čuvaju, govorili o to. Oni njih i čuvaju. Jeste, ali postoji jedna stvar, gde su mi specifični. Odatle je potekao Hitler,
odatle može kao Anschluss, a oni su imali status neutralne države, znači nisu imali denacifikaciju, nisu za razliku od Nemačke, znači, i, a posle se pojavio Kurt Waldheim, pa Heider, pa razne, ili fašisti, ili neofašisti, ili tako. Znači, oni imaju taj problem, zato to, i crkva, znači, nije isto ilustrirana, kako bih rekao, jer kad je stalno pisao o tome, kako je nekažnjena. Zato, otuda taj privid konzervativizma. Međutim, to kažem, ne, da li postoji društvo, da li postoji društvo gde koji je toliko impersonalno u vrednovanju pisaca? Ne, nema te kulture, da ja znam, evo, za Španiju, mogu za čitavu tu, Da, oni ih neguju, mislim, oni su očigledno neguju. Da, Francuzi su čak za njih u tome, koji su, da kažem, dosta, mislim, prosvećeni studenti, prosvetenstvo i tako dalje. Tako da, da li su oni konzervativni? Prosto, tamo je crkva neilustrirana, nekažnjeni su i reakcionari elementi su dobili neku slobodu koju u Nemačkoj recimo nisu. Mislim da to utiče. E sad, to nije prava slika stvari po meni. Ova institucionalna slika je dosta tačna. Koja slika je tačna? Pa tada, jednostavno jedan banker koji kaže ja volim ovaj narod i jesam ovaj narod, neću da imam ništa sa ovom državom, dobija državnu nagradu za književnost. Napravi haos i skandal na toj državnoj nagradi, kažu da je to sramota, on nekažnjeno i dalje. Ali država zna da su oni potrebni njoj. A kod nas, naravno, mi smo čaršijska kultura ovde. Pazi kako se kome javio ovde, ljudi prestanu da pričaju, ja ne znam zašto, pišem pismo drugarici, ne javim se. Čime sam te uvredio, bar mi reci, nema odgovora. Znači, mi smo mnogo polažemo na međuljudske odnose, na percepciju, na ono šta će svet reći i tako dalje. Znači, ne može ovde, mi nemamo ovde buntovnika, jedan pisa buntovnika. Mislim, imamo pisa koji je buntovnik i radi u državnoj, pljuje po državi i radi u državnoj biblioteci. I on ne vidi nikakav problem u tome. Ima i drugi buntovnika, ne samo taj. Ima i drugi buntovnika koji su takođe lepo upakovani. Isto rade u institucijama, pa isto su... Pa ne možeš da budeš buntovnik, mislim, možeš ti to da prodaješ tamo ljudima koji ne znaju, ali nemoj bre, dobijaš državni hleb i pliješ po državi, ti si buntovnik, bre, i u svakom se režimu, znači. Svatim, da, da, dobro. To je smešno. Pa evo, na kraju poremedili ste ovaj bojkot, ja sam evo vrlo poslušno, nisam buntovnik, uklapam su institucije, radi u institucijama, institucionalne, najviše rukovodioce strogo poštujem i tako dalje. Pa da, da, i krećemo se u tome. Pristali ste taj paket prema tome? Pristali ste, molim vas, izvinite. Pa dobro. Pretirivati, znači šta, mi živimo ovde u malome i ne bih, uključujući čak i to pisao, ko ne mislim već to što mislim, ali zameram ja ljudima i sebi to što imam posla s državom, jer je ovdje takava država, nemaš gde da se skloniš, nemaš od čega da živiš. Na tome neka je to i ja sam srećan gde se nađe tako neko uklopljenje za sve, da se opstane, da se bude. Ljudi koji po temperamentu ne mogu da izdrže instituciju kao tako, pošto njoj da nesu do toga. Da, da, jesu, to je vrlo rabeto. Ali, pa recimo... A ja sam baš mislila da vašim radom želite da se upravo integrišete u akademski svet. S obzirom na to da ste tako počeli i ovdje ste mi prosto rekao bio zadovoljno. Ja ću vam dati jednu konkretnu informaciju. Ja sam položio sve ispite na španskom, na masteru, ali ga nisam završio jer nećete mi da se bavim, nego sam htio da naučim španski. Eto, to sam ću gledao vidi. Živjela je institucija kulture i prosvete. Ja sam vas prekinula, ali ajde da zakrajemo sada ovo delo. Dobro, dakle, bilo zbiljno da se mi ovdje okupimo oko Handkea i da kažemo sa tu stvar, da li on zaista bio samo pobunjenik ili to je jedna vrsta pobunjenika koji je instituciji neophodna, da je institucija mogla da traje, jer bila sa njim, da li on istovremeno dok je pobunjenik govori ono što je bitno za celinu jedne kulture, pa je zbog toga dobrodošao. Dakle, ne razara unutrašnji tkivo te kulture, nego hoće da ga koriguje, da mu donese ono drugo koji je neophodan. To su veliki izazovi i lepe stvari. I velika stvar za srpsku književnost i kulturu je da su se dogodili ljudi kao što su Pinter, koji je o nama lepo govorio, manje pisao, napravio lepo emisiju, a kad bi ostaje ovakav smoćan trag, ili kao Handke, koji je imao tu gostu volje da dođe i da kaže, čekaj da vidimo šta je sam to stvarno tu. I da onda iz te svoje poetike sitnih stvari progovori o tom malom čoveku koji se kod jednom doživljaju
lepote stvari, da kaže, ljudi ovde žive, čoveče. Nije samo jedna funkcija koju vi projektujete, nego da postoji život kao takav i postoji neka vrednost. Kamo sreće je kad bismo mi, ne možda toliko koliko kod Handkea, ali mogli da budemo sastavni deo imaginacije velikih svetskih pisaca i da budemo sastavni deo komunikacije o književnosti, kulturi, u onoj meri koja nama pripada. Ne veći od toga, ali meni manje nego što mi to spada. Hvala vam. Meni je bilo zaista dobro u ovom razgovoru sa vama i volim takve sagovornike, gde što šta biva i nepredvidivo. Čestitam Udruženju književnih prevodilaca Srbije na ovom zborniku i takođe, sada kad smo već pomenuli institucije i državu, a što da ne, neka shvati kako ko hoće, živela i dalje finansiranja značajnih projekata i ovakvih zbornika, jer na kraju oni ostaju. Ja bih samo rekla da se vratim na onaj vaš kraj. Meni se on sviđa i neka bude sve u tom duhu, ne smrti, nego katarze. Ono kad se kaže smrt, a nastavi se vrlo dobro, vrlo dobro, vrlo dobro, vrlo dobro i katarza. Eto, to je pitanje. Da. To je sve. Pitanje za mene? Ne, to je kraj. To je kraj. Ne, kraj je o Duško Tonković. Ja sam danas potpuno potčinjena. Duško Tonković je čovjek. Ne, sve je dozvoljeno. Moram, ovdje je pomaš kratke, ali treba i Dušku Pankoviću da ti pomaš. A njegov život je zaslužio omaz, zato što je to čovjek koji je sasvim solidan romanopisac. On je, da bi bio vrhunski prevodilac, prestao da piše romane. Znači, toliko. Urednik ovog zbornika, dakle, Duško, ovo je mnogo lepo. Znači, ako Duško Pankoviću ovo uredio, to mora biti jako dobro, jer to je čovjek koji ne pristaje na osrednjost, on je iznad osrednjeg pisca. Mnogi bi trebalo da se povedu njegovim primjerom, ali evo, romana je kresta više. Ja ne znam sada da li se Duško Popović, da li se hvata za glavu sada, ali ovo je stvarno istina. Sve pohvale Duško Popoviću i Udruženju prevodilaca. Živela kultura, pa što da ne, živao Petar Handke i mi sa njim kao čitaoci. Hvala na pažnji, hvala Univerzitetskoj biblioteci Svete Srbarković. Bravo.